očekujemo neke, ajde da kažemo, burne, 22. tu smo već, 23. četvrta do 25. godine. Definitivno je da će novi svjetski poredak kao i veliki reset da se desi, ali ne na onaj način kako je to planirao Klaus. Desilo se suprotno od onog što su oni planirali, a to je da su prvo hteli strahom, jezom da porobe. Kosovo će se u jednom momentu vratiti, ali ovo jedno vreme energetskog čišćenja. Njima Srbija jeste jedna, kako da kažem, džomba na nekom putu. Od 2023. godine, naročito 2024. su godine koje su za ovu vladu, za ovu vlast, za samog Aleksandra Vučića, prilično teške, da slovenska rasa koju oni žele da unište, a Srbija, da kaže, možda uz Rusiju koja je samo, da kaže, koja je mnogo velika, možda i poslednji otpor ozbiljan koji se pruža toj globalističko, fašističko, pedofilsko, satanističkoj sili. Mislim da bi oni želeli da mi mislimo da je predstava, da se ne bi definisali, da ne bi prišli nekoj strani, da ne bi imali neki otpor. Nije dobro imati odgovornu poziciju u društvu ukoliko osoba nije na visokom stanju svesti. Niti je to dobro za nju, a još manje je dobro za one kojima ona upravlja. A sad zamislite današnju modernu politiku, gde su političari u velikom procentu korumpirani, gde jednostavno ne razmišljaju o svom narodu, nego slušaju šta im kaže neki predsednik svetske. Najlošiji, najopterećeniji uticaj će biti sigurno negde do 2025. Ja sam i na početku ovog sukoba u nekim emisijama rekao da ovo, da će ovo dugo trajati. Tamo gde žive Srbi, uvek su bila područja koja su krizna, tu su podelili, znate sami, na nacionalnosti i na različite veroispovesti isti narod, i opet je ta suština, da kažem, negde zavadi pa vlada i uspela i ovde. Tako da oni to posmatraju kao jednu kritičnu tačku za njih, kao mesto iz koga može da dođe do mnogih pobuna u narednih godinu, dve, tri, da dođe ili do raspada Evropske unije, ili će mnogi jednostavno izaći neke zemlje iz nje, a narod će u tom vremenskom periodu generalno nekako sve teže da živi. U narednih godinu, dve, možda i tri dana, sigurno do 2025. godine mi ćemo imati... Pozdrav dragim gledocima i slušocima kanala Profa Podcast. Moj današnji gost je, bez lažne skromnosti, jedna od najvedrijih, najproduhovljenijih i najsvetih ljudi koje danas možete vidjeti i od njih nešto pametno i korisno čuti na YouTube. Predrag Petković je kulturolog i astrolog i jedna od oblasti kojom se bavi je karmička astrologija. Pre nego što moji pravoslavci osude astrologiju, želim da ispoljem prvo svoje mišljenje, i ja sam siguran da 100% istinu ne možemo naći ni u astrologiji, niti bilo gde u ovoj našoj dimenziji, ali možemo nastojati da joj se približimo. Tako da ne osuđujte pre vremena, sva znanja se mogu dobro upotrebiti ili zloupotrebiti. Tako da, hajde prvo da čujemo Predraga. Inače, ostavit ću Predragov kanal i njegov Facebook profil, pa i Instagram. Ostavit ću te linkove prve dole u deskripciji, tako da možete da ga zapratite, a možete i poručiti njegovu novu knjigu Priče iz paralelne stvarnosti. Ostanite sa nama do kraja i zamolit ću vas da udarite subscribe na kanale Profa Podcast i Profa Podcast 2, da biste videli i buduće videe. Predraže, dobro mi došao. Hvala puno na pozivu i pre svega hvala na ovako divnoj najavi, i naravno da pozdravim sve dobre ljude koji prate tvoj kanal, i ja ga isto pratim sa zadovoljstvom, tako da mi je drago da smo se nekako posle duže vremenskog perioda ipak dogovorili da usaglasimo vreme i da snimimo, nadam se, neku interesantnu emisiju. Da, za ovakvog gosta vredi sačekati ne par sati, nego par nedelja. Tako da, baš mi je drago da smo došli u konekciju.
Ja predrže odmah s prvim pitanjem, krećem ono s neba pa u rebra. Pitanje je vezano za budućnost Ukrajine, Evrope, Kosova i Srbije. Eto, ako može, ukratko ono, neka predviđena odmah na u samom startu emisije. Da. Što se tiče, da kažem, čitave ove krize, naravno znamo svi da je to jedan veliki globalni projekat. Naravno da se astrološki te stvari prate, gledaju i definitivno da na osnovu pozicije planeta koje se kreću i koje su zapravo nama znaci u vremenima, pokušavamo da vidimo kako sve to funkcioniše i šta je vrlo izvesno da će se negde dogoditi. Ja sam i na početku ovog sukoba u nekim emisijama rekao da će ovo dugo trajati, da se neće završiti brzo. Primar zbog toga što sam i pomenuo da u horoskopu Ukrajine da se mesec kao planeta koja predstavlja ljude, koja predstavlja mase, koja predstavlja narod, nalazi se negde na samom kraju znaka Vodolije, a sada tu tranzitira jedna vrlo teška planeta Saturn. Kada Saturn kao planeta bola, krize, tuge, bede, siromaštva, smrti, tranzitira preko meseca u horoskopu jedne države, mi znamo da je to period velike krize, naročito što Saturn uvek predstavlja nešto što je hronično, sporo, što dugo traje, a on će da prelazi preko meseca u horoskopu Ukrajine otprilike negde još godinu dana, znači vrlo dug vremenski period, neće sve vreme biti isti intenzitet, to generalno stoji, ali definitivno da makar do iduće godine, negde do proleća, on jednostavno će imati jak uticaj. Da li će se baš sve ove, da kažem, stvari dešavati istim ritmom, ali u svakom slučaju, čak i kad se završi cela ta priča, ovaj aspekt govori o jednom dugogodišnjem i teškom oporavku. Tako da se za sada još uvek ne vidi neko kompletno rešenje i sigurno da će ovakav aspekt da traje dosta dugo. Slično imamo recimo i poziciju meseca koji opet predstavlja jedan narod u horoskopu Evropske unije. On se nalazi na najzloglasnijoj zvezdi, Caput Algol ili glava meduze, negde na 25. stepenu bika. I Saturn iz Vodolije pravi kvadrat, jedan težak aspekt na taj mesec, što znači da će verovatno u narednih godinu, dve, tri, da dođe ili do raspada Evropske unije, ili će mnogi jednostavno izaći neke zemlje iz nje, a narod će u tom vremenskom periodu generalno nekako sve teže da živi. U narednih godinu, dve, možda i tri dana, sigurno do 2025. godine mi ćemo imati generalno krizu, negde veću, negde manju, ali će se one sporadično dešavati u različitim intervalima, u različitim regijama, tako da je to generalno jedan opterećen period. Mi imamo Uran koji se polako približava toj zvezdi Caput Algol na 26. stepenu bika. Ne zaboravite da je poslednji put Uran tu bio kad je, da kažem, otprilike na samom početku Drugog svetskog rata, tokom 1942. godine, pošto Uranu treba da dođe na istu poziciju gde je nekad bio 84 godine, mi sad imamo zapravo neku 1941. otprilike na 42. To je neko naše stanje otprilike sada. I kad gledamo čitavu tu situaciju, najlošiji, najopterećeniji uticaj će biti sigurno negde do 2025. godine, dok se Uran ne pređe u znak blizanaca, što je otprilike tek neki nagoveštaj nekih, da kažem, povoljnosti. Što se tiče Kosova, cela priča oko Kosova, nju sam negde takođe i opisivao. Kosovo će se u jednom momentu vratiti, da ne kažem da sad nije deo Srbije, jeste, ali onako što se kaže ponovo priznato. Međutim, to se neće desiti skoro. Morat će da se promene neki globalni uticaj na globalnom političkom planu, da se taj aspekt vrati u okrilje ono negde gde i pripada. Tako da u suštini očekujemo neke, ajde da kažemo, burne, 22. tu smo već, 23. četvrta, do 25. godine sigurno su onako neki dosta opterećeni elementi globalno. Naravno da jednostavno neke regije će proći
bolje, neke možda malo teže, ali ovo jedno vreme, da kažem, energetskog čišćenja i ono što generalno svi pitaju, pa dobro, da li će uspeti taj monstruozni projekat Klausa Schwaba i čitave ekipe koja želi da napravi, da kažem, taj novi svetski poredak i taj veliki reset. Definitivno je da će novi svetski poredak kao i veliki reset da se desi, ali ne na onaj način kako je to planirao Klaus Schwab i svi, da kažem, koji se nalaze oko njega, zato što se mi nalazimo u jednoj fazi, pazite, ovo je era završetak ere riba. Mi smo na pragu tog novog doba ili doba vodolije, kako ga zovemo. Znamo čak da se u filmu Kosa pevala ta pesma čuvena i da se ta era vodolije negde očekivala, s obzirom da, recimo, negativni aspekt ere riba u kojoj se nalazimo je ta neka tama, manipulacija, laži, prevare, zakulisne radnje, jer sve te stvari koje na neki način manipulišu ljudskom svešću, dok je vodolija simbol probuđenog čoveka. Zato je to ljudski znak, znak urana, znak buđenja i mi jesmo na pragu tog buđenja, definitivno da idemo ka tom vremenu i na nekoliko koraka smo od njega. Pitanje je sada, dobro, zašto onda ako smo na tom koraku do buđenja, zašto se onda dešavaju ovako dramatične stvari? Na neki način, možda je to, da kažem, nekako teško reći, ali ljudi zapravo na ovoj zemlji, ovoj trodimenzionalnoj realnosti, često se ni ne probude dok ne dođe do neke krize, do neke tenzije, do nekog pritiska spolja, jer tek tad počnu da razmišljaju o suštini, o životu i svemu ostalo. Mi smo poslednjih tri godine, evo već treća godina, dobro, sad je to malo ušlo u neku fazu primirja, ne završetka, nego primirja, mi smo imali, da kažem, jedan globalni udar na kompletno čovečanstvo, na ljudsku svest, na ljudsku dušu, na ljudski um i ono što je, što se desilo, desilo se suprotno od onog što su oni planirali, a to je da su prvo hteli strahom, jezom da porobe kompletan ljudski rod, njihove umove, njihove duše, ali naravno desilo se suprotno, desilo se i to delimično. Za neke ljude se to desilo, ali dobar broj ljudi se tako probudio u ovih dve godine unazad, da verovatno ne bi ko zna koliko godina ili koliko života. Kada je došlo, da kažem, do svega ovoga, kad je malo krenulo, onda sve ono što smo mi pričali pre 15-20 godina, što je David Icke pisao u svojim knjigama i mnogi drugi, polako je postala stvarnost koju živimo i tada su mnogi počeli da se preispituju zapravo da možda nešto nije onako kako nam se priča. Tada je mnogo njih počelo da sumnja više u sistem, u kompletna znanja koje su dobijali, učili, viđali, slušali na medijima i polako je došlo do buđenja. Dakle, taj udar glavni koji je trebao da proizvede strah, a strah privlači strah i privlači događaje koje zapravo oni nama negde pripremaju, nije jednostavno uspelo da se desi u onoj meri u kojoj su oni planirali. Tako da, bez obzira na sve negativne elemente, ponekad je to potrebno da bi se ljudska svest probudila iz iluzije u kojoj živi ovaj život i čitave možda živote koje živimo unazad. Kakav optimizam, ono, osjećam energiju. Super. Pa znaš kako, ja imam još jedna stvar. Mi se nalazimo u danu Svaroga. Svarog, inače naš slovenski bog, Svarog je nebo, Svarga su te rajske više planete, i Svarog kao bog sunca, bog svetlosti i tako dalje, imamo, da kažem, faze kad ulazimo u Svarogovu noć u kojoj smo bili do relativno skoro, kada je manipulacija, kada je ta demonska sila, ta negativna energija kompletno, da kažem, ima mnogo snažniji uticaj na čovečanstvo, a u određenim vremenskim periodima kad dođe Svarogov dan, zapravo tamne i mračne sile gube moć i onda pošto poto pokušavaju nekako tu moć da zadrže, a to pošto poto vidimo po krajnje glupim i besmislenim merama, idejama, nametanju
ucenjivanju, to znači da više nema gde, da nema dalje. Kad vi imate takve stvari koje jednostavno pričate i koje, nažalost, neki poveraju, vidimo zapravo da je došlo krajnje njihovo vreme, čim se toliko grčevito drže za sve te stvari, znači da nakon ovoga nemaju šta. I oni znaju da ova vibracija, ova frekvencija u koju zemlja ulazi, u kojoj već negde polako ušla, je ona u kojoj oni ne mogu da opstanu. Jednostavno to nije moguće, a svi njihovi gospodari, da kažem ti glavni koji preko svojih eksponenata, a to su političari, ministri, različite krvne linije za koje znamo da nisu ljudske, oni preko tih svojih eksponenata pokušavaju da zaposednu zapravo celu zemlju. Međutim, oni su sada otišli. Ostali su samo ovi eksponenti koji više ne znaju ni šta će, ni gde će, udaraju u glavom o zid, pokušavaju da na neke besmislene, najgrublje, najniže načine održe svoju poziciju. Međutim, na klizavom su terenu i bez obzira što će neke godine da budu sigurno onako malo krizne, oni su tu zapravo zbog toga da se svi ti neljudi, jer mnogi od njih zapravo uopšte nisu ljudi, ili su hibridi, znači hibridne rase, reptilsko, ljudske i tako dalje, da odu sa pozicije sa koje su zapravo mogli da kontrolišu kompletan ljudski rod. Sad imam dva, ajde da kažemo, pitanjca koja su bitna, a možda i nisu, ali ajde. Čisto ću da ih pročitam prvo, a onda da se nadovežem na nešto. Kako vladari senke gledaju na Srbiju? I hoće li Vučićeva vladavina završiti do kraja 2024. E sad, pre nego što dobijem odgovore, hoću da kažem mojim gledocima ovako. Znam da među vama su mnogi koji su u pravoslavlju i koji će osuditi, koji će upirati prstom na bilo kog astrologa. Međutim, hoću da se malo trnete i da malo iz druge pozicije posmatrate sebe i tog u kog upirate prstom. Znači, kao sveštenik koji može da dobro upotrebi i da zloupotrebi svoju funkciju, svoje znanje, molitvu, tako može i astrolog. Dakle, možda ima i dobrih, možda ima i loših astrologa. A na astrologiju ja do pre izvesnih 5-6 meseci nisam uopšte proučavao, ni sada, ali tu sam počeo da gledam tvoje klipove, pošto sam gledam još ponekog, i gledam psihološki. Znači, gledam pokušavam da dođem do vibracije kojom osoba zrači. I ja vidim u predragu izuzetno jednu pozitivnu energiju, pozitivnu vibraciju i dobru nameru. I kako mogu da kažem sad, to je demonski, astrologija je demonska. S druge strane, pričao sam sa nekim ljudima, između ostalog i sa Milošom Dimitrijevićem i sa Nikolom Simićevićem, on mi je inače i takođe rekao za tebe, Predraže, da si mnogo cool lik. Hvala, pozdrav. Pa i on doprinao tome da se... Da, on je isto doprinao ovom susretu. Ono što sam teo da kažem, da, postoje izvesni matematički principi. Ovo ne, oprosti, Predraže, ne pričam ovo tebi, znam da ti to sve znaš, ali čisto ljudima koji nisu ome, postoje matematički principi. I ono, kako kaže Simićević, kako na zemlji, tako i na nebu. Znači, kao što funkcionišu molekuli u ovoj materiji, u našim telima, i kako su odvojeni jezgro atoma od elektrona, to je ogroman prostor kako su udaljeni. Tako su isto i planete udaljene. I onda tu ima 1001 konekcija da se napravi. Tako da, oprosti na mom prekidu, a sad hoću da te, eto, pitam, da li imaš nešto da dodaš na ovo što sam rekao i vezano za ova dva pitanja. Znači, kako vladari iz senke gledaju na Srbiju, hoće li se Vučićeva vladavina završiti do kraja 2024. Evo, to ćemo malo kasnije, ali prvo ovo o čemu si pričao da prokomentarišem i da dam neko svoje viđenje te stvarnosti. Šta je u suštini primarno šta ljudi treba da gledaju? Treba da gledaju prvo ono što nosi dobru energiju, odakle god da dolazi. Znači, nije bitno ako vam hirurg pomogne ili neki iscelitelj ili neko sa nekim znanjem, nije bitno odakle dolazi, da li je iz Kine,
da li iz Saudijske Arabije, da li iz Evrope ili Amerike. Znači, mi to ne gledamo kad god je upio, tako, niko to ne gleda. Ako nešto donosi dobro, ako je neki lek dobar, ako je neki savet dobar, ako je nešto dobro, treba ljudi polako, ja se nadam da se svest polako ljudi diže i da jednostavno, ukoliko usko posmatraju stvari i stvarnost, znači da oni nisu napredovali više od onog što su, gde su se negde zaglavili. Kad govorimo o ezoteriji, o religiji, o filozofiji, astrologiji, misticizmu, okultizmu i svim tim stvarima, šta je suština svega toga? Suština je da svaka stvar može da se zloupotrebi i svaka stvar može da ima svoje negativne konotacije. Znači, mi ne treba da se vezujemo za naziv nečega, nego šta neko radi i šta jedna oblast zapravo predstavlja po svojoj suštini. Da ne govorimo previše o religijama, i ako tu želimo da nađemo neke negativne elemente, naći ćemo i tu, da ne pominjemo inkviziciju i tako dalje, šta je u ime religije, u ime Boga rađeno, da ne pominjemo i na našim prostorima šta je bilo sa bogumilima, sa starovercima, kako su bili proganjani, pa su im sečeni jezici, pa su bili... Znači, mi ćemo svuda da nađemo u zlu ili u negativnosti, ako hoćemo da se fokusiramo, da nađemo grešku, naći ćemo je svuda, u religiji, u filozofiji, u misticizmu, u ezoteriji, u astrologiji. Poenta je da ljudi jednom shvate da smo svi mi zapravo dolazimo iz istog izvora i da u različitim našim iskustvima, u skladu sa verovanjem, tradicijom, regijom gde smo rođeni, mi prihvatamo određene elemente spiritualnog razvoja da bi se naša svest uzdizala. Te podele koje mi imamo ovde su krajnje, da kažem, na onom nižem ljudskom nivou i prevelike nacionalne i religiozne i verske, sve su te podele jedne od onih podela za koju su valjda svi do sad shvatili zavadi pa vladaj. Tu vidimo podelu sada u Ukrajini, tu smo videli podelu u vreme raspada Jugoslavije. Znači, gde god vidite podelu, gde god vidite osudu, gde god vidite bilo kakav negativni element, znajte da tu nema niti ljubavi, niti jednostavno sklada, niti duhovnosti. U kojoj god religiji da se nalazite, u šta god da verujete. Kad god vidite da neko nekog osuđuje, naročito njegov pogled na sve, na život, na neku njegovu, da kažem, duhovni neki put, i da on misli, i kad, eto, to je jedna stvar, kad god neko kaže da je on jedinom ispravnom putu, da je on zapravo na jedinom putu koji će njega da dovede do nekog savršenstva i da su svi drugi putevi zapravo potpuno pogrešni, trebate da znate da su se različiti mesije, avatari, božji predstavnici, filozofi ili kogod učitelji pojavljivali u različitim vremenima, da ljudima u skladu sa tim mestom, sa tim vremenom, sa tim okolnostima daju neko učenje sa kojim bi oni napredovali. Ta učenja ne isključuju jedno drugo, čak i ako se u nekim stvarima možda razlikuju. Razlikuju se klima, podneblje, mentalitet i mnoge druge stvari. Zato postoje neke različitosti. Međutim, ista je suština. Svi ti koji su došli, su došli da donesu određeno učenje za određeno vreme, za određene ljude. Drugo, nisu svi ljudi u svim vremenima iste inteligencije, istog mentalnog i energetskog sklopa. Ponekad dođu neke religije koje se po vedama zovu Kejtava Dharma, to su prolazne religije koje dođu u momentu, traju neko vreme i za to su vreme i onda nestaju i pojavljuju se u nekim vremenskim periodima druge. Dakle, svaka osuda je nepoznavanje svih tih duhovnih tradicija, duhovnih formi, vremena, mentalnog sklopa i svih drugih različitosti koji smo mi na zemlji, da kažem, koje svi imamo. Pogledajte budiste, pogledajte južnoafrikance, amerikance, evropljane, slovene, žutu rasu, crvenu rasu. Ne mogu to nisu, prvo nemamo svi isto poreklo. Svi smo na zemlju došli iz različitih civilizacija,
od različitih takozvanih bogova ili različitih linija i nije ni potrebno da svi idemo jednim te istim putem. Svaki čovek, svako biće je na svom nekom evolutativnom nivou razvoja i on u skladu sa svojim razvojem prihvata određeno učenje koje će njega da uzdigne na neki viši stepen. Da li će to biti kroz hrišćanstvo, kroz islam, kroz ne znam, neke druge tradicije ili učenje ili u različitim vremenima ili budizam ili ne znam, ja sam bio u Indiji dosta i bavio sam se svim tim stvarima. Tako da osuda šta je ispravno, ko je pogrešio, ko je na krivoj strani, ko je pravoslavac, ko je katolik, ko je protestant, ko je hindus, ko je musliman, ko je... To su sve napravljene stvari da nas razdvoje ti koji praktično pokušavaju sve ovo što i danas rade. A mi, ako smo toliko glupi još uvek, mi ćemo se kačiti na tu energiju, da kažem, cepanja i onda će se dešavati sve ovo što oni žele. Shvatite da su oni, ti o kojima pričamo, se infiltrirali i u religije, i u crkve, i u različite, i u tajna učenja koja postoje, i čak i u masonsku, da kažem, tu priču, što se često ti masoni optužuju, ne znam, uvek za neke najgore stvari, ali niko ne zna da su gotovo svi naši znameniti Srbi bili masoni, počev od Vojvode Putnika, od Vojvode Živojina Mišića, Dositeja Obradovića, Jovana Dučića, Petra Petrovića Njegoša, Vladike Velimirovića. Znači, mnogi su bili tu, a nisu oni bili sad neko ko je drastično uticao na neke loše stvari, nego na prosvećenje naroda. Ali u sva učenja, bez obzira dalje religija, dalje da su univerziteti, različite institucije ili druga znanja, uvučene su tamne sile, infiltrirale se i u religije, i u ezoteriju, i svuda su, kao što su po bolnicama, u političkim partijama, na univerzitetima, na medijima. Znači, mi smo prožeti u svemu sa svim stvarima. I dosta je više osuđivanja, dosta je više jednostavno svih tih elemenata koji nas razdvajaju. Čak su i spisi prepravljani, između ostalog i Biblija i pogrešno prevođeni, i na raznim koncilima su razne dogme uspostavljanje kako bi se osudilo sve ono što nije ono učenje preko kojih oni hoće da nas kontrolišu. I gledajte stvari napokon više drugačije, gledajte šta je dobro i ko želi, misli, radi dobro, on je dobar. A ko želi, misli, radi loše, bez obzira da li je vaše nacionalnosti, veroispovesti, da vam je komšija, rođak, on je loš čovjek. A može i neko ko je krajnje daleko od vas i koji nije ni vaše nacionalnosti, ni veroispovesti, ni možda nema isti pogled na svet, ali ako je dobar čovjek, on ide dobrim putem. I sad idemo na ona pitanja. Kako vladari i senke, odnosno ti, da kažem, hibridi, kako ih ja zovem, prvo kako gledaju na Srbiju, pa ovako, oni Srbiju na neki način poštuju, ali ne u onom smislu da je vole, nego poštuju zato što tu ljudi imaju svoje mišljenje, svoj identitet, imaju suštinu i na neki način, što znači to poštovanje? To poštovanje ne znači da oni nas poštuju, da smo mi njima dragi, nego znaju da smo nekako mala jaka sila i oni tako posmatraju. I onda taj otpor koji se pruža, ne sada samo, u svemu ovome, i prvi otpor je ovdje i bio, koliko znam, jel tako, 2020. godine, prvi bio u Srbiji, ali je ovdje bio otpor i ranije, u ranijim vremenima i u drugim, da kažem, ratovima i tako dalje. Tako da oni ovo posmatraju kao jedan ozbiljan prostor, na neki način poštuju, ali je ne vole. To je ono. I upravo njima Srbija jeste jedna, kako da kažem, džomba na nekom putu, koja zapravo predstavlja malo nešto, ali što je trn u oku. I definitivno
je da oni ovde kroz čitavo vreme, baš ovde, baš na ovim prostorima, iako možemo da posmatramo ceo Balkan, opet je nekako Srbija u tom kontekstu, pa i tamo gde žive Srbi, uvek su bila područja koja su krizna, tu su podelili, znate sami, i na nacionalnosti, i na različite veroispovesti, isti narod, i opet je ta suština, da kažem, negde zavadi pa vlada i uspela i ovde. Tako da oni to posmatraju kao jednu kritičnu tačku za njih, kao mesto iz koga može da dođe do mnogih pobuna, do ideja, do ljudi koji su, da kažem, zaista imaju taj kvantni um, kako Ideja Lučić kaže, i zaista postoji nešto specifično. Ne kažem da smo mi bolji od drugih. U svim narodima, u svim, da kažem, nacijama postoje i genijalci i ovi drugi. Ali ovaj prostor iz nekog razloga, tu je prvo bela arijevska rasa, koja, da ne kažem, stotinama, hiljadama godina možemo unazad da vidimo tradiciju, mnogo duže nego što zvanična istorija o tome govori. I to je, da kažem, jedna rasa koja nosi, da kažem, određene gene, genetsku strukturu, generalno bela, pogotovo znači ta slovenska rasa koju oni žele da unište, a Srbija, da kažem, možda uz Rusiju koja je samo, da kažem, koja je mnogo velika, da kažem, možda i poslednji otpor ozbiljan koji se pruža toj globalističko, fašističko, pedofilsko, satanističkoj sili za koju svi znamo odakle dolazi. Imate ono da ljudi često govore i na ovim intervjuima sam gledao, neće kao da zauzimaju ni jednu stranu i tako dalje. Ne zna se možda još uvek kao sve, ali ja sam jednom već rekao, dovoljno je da znate koga podržava Biden i bit će vam jasno ko je na kojoj strani. Uopšte ne morate previše da se razumete u politiku, pa čak ni u istoriju. Dovoljno da znate eto šta je bilo na ovim prostorima Balkana, Jugoslavije, da kažem od 90-ih na ovamo, ko je u tome učestvovao, kako je Biden zagovarao bombardovanje Beograda i imate te intervju od njegove snimljene. Ne govorim za ovaj prostor, ali za mnoge druge stvari koje isti ti ljudi kontrolišu danas. I šta je dovoljno? Dovoljno je samo da pogledate ko koga podržava, ko je na čijoj strani od tih globalnih elita, koga podržava Soros, Biden i čitava ekipa čelnici Evropske unije i svi oni zapravo koji su i nama ovde radili u glavi kroz čitavu istoriju, i meni je to dovoljno, ništa ne moram drugo da znam. Dovoljno mi kad vidim koga Biden podržava i na čijoj je on strani, znam da na toj sigurno neću. Da. Ovo sad nastavak ovog pitanja. Aha. Što se tiče Aleksandra Vučića i generalno vlade, ja sam već u nekim klipovima mojih davao informacije i prognoze o celoj situaciji, baš nešto malo pre izbora, možda mesec dana, sam objasnio da će on, zbog čega će da pobedi, da je zaista njegov, da kažem, horoskop u tom momentu bi imao najjaču poziciju, s obzirom da je Jupiter kao najveći benefik bio u znaku riba, on je rođen u znaku riba, da je Jupiter ušao na vrh neba ili najmoćniju tačku horoskopa, da se njemu to dešavalo u vreme izbora, znači bilo je neminovno, mislim, neko kaže, pa dobro, mi smo to znali ovako, ali ja sam to astrološki objasnio kako se to po poziciji planeta vidi. I taj Jupiter će biti u njegovom znaku, ajde da kažemo još tamo negde do kraja godine. Međutim, od 2023. godine, negde od proleća, možda negde maj, ne znam tačno, jedna teška planeta, Saturn, ulazi u ribe, ulazi u njegov znak, ide polako ka njegovom suncu i taj tranzit Saturna ka suncu, a sunce, zapamtite, u horoskopu predstavlja poziciju, moć, status, ugled i sve ono što sunce predstavlja, kada se Saturn bude kretao ka suncu, a to je 2023. 2024. godina, ubrzo će taj Saturn krenuti ka toj desetoj kući, kući statusa, pozicije i moći, i definitivno da od 2023. tamo negde od proleća, 24. dolazi jedan težak period
za Aleksandra Vučića. Ja nisam neko ko sad nešto se bavi iskreno političkim prognozama. Ja više radim sa ljudima te životne, svakodnevne stvari i njihove živote, analiziram i tu dajem savete, karmičku astrologiju, radim mnoge druge stvari. Ovo što sam počeo i na mom YouTube kanalu da malo komentarišem, jer sam osetio globalnu situaciju, jer sam osetio potrebu da iz ovog ugla objasnim neke stvari. Znači, neću ja neke sad konkretne prognoze da dajem, ali mogu da kažem da od 2023. godine, naročito 2024. su godine koje su za ovu vladu, za ovu vlast, za samog Aleksandra Vučića, prilično teške. Da li će se one manifestovati kroz ko zna kakve probleme koji će se dešavati u samoj stranci, u samoj vladi, sa njim lično, na njegovom psihološkom, emotivnom, zdravstvenom planu, da li će to imati uticaj na njegovu poziciju, moć i ugled, status, i jednostavno sve te stvari mogu da se dese, a i može da se desi potpuni krah cele te vlade, samog predsednika i svega što jednostavno danas poznajemo kao tako. Tako da svaki tranzit, svaki uticaj ima gradaciju od manjih stvari do najkrupnijih koje može da donese. E sada za nešto detaljnije bi morao ipak da uđem u suštinski, u duboku analizu njegove natalne karte, čitave pozicije i tako dalje, ali za to je već potrebno neko ozbiljnije vreme, a iskreno nešto mi se time previše ni ne bavi, ali ova informacija koju sam rekao je već dovoljna da znamo da od 2023. polako kreće u pad. Cela ta situacija, da li će to trajati 23. 24. ili tu negde, ali definitivno da taj Saturn mora da donese neku promenu po tom pitanju. Da. Ako zanemarimo ovo poslednje pitanje vezano za Vučića, neverovatna energija i neverovatan optimizam naš odmah se oseti, tako da super. Još više sad kaži, nema veze. Da, još više sad osećam, mnogo je snažnije nego kad te gledam ovako na klipovima, a drugačije sad, znaš. Hvala puno. A još kad bi bilo uživo. Biće prilike, što da ne. Bože zdravlje. Sad, ovako. Još samo jedno pitanje pa ćemo da idemo na sledeće. A jer ovo je više psihološko nego što se vezuje direktno za Vučića. Da li je Vučićeva karma strašna? Obzirom da su svi, ajde kažemo, svesni ljudi uočili su do koje mere je koristio, ajde kažemo, tu psihološku, marketinšku i možemo reći hipnotičku manipulaciju nad ljudima, da. Specifično nad starijim ljudima. I to godinama unazad, u cilju održavanja specifičnog odnosa, eto i sa svetskim silama, znaš. Tako da neki on živi zdravi i ja mu lično želim sve najbolje, kao i svim ljudima, mislim. Ali eto, samo me zanima tvoje mišljenje. Pitao sam ovo dosta gostiju, a eto, zanima me naravno i šta ćete da kažeš. Ovako, što se tiče samog, da kažem, Aleksandra Vučića, ako gledamo sad taj njegov horoskop, ne mogu da kažem da je on rođen s nekom drastičnom karmom. Viđao sam mnogo teže, drastičnije, mračnije horoskope, tako da ne bi na taj način mogao to da prokomentarišem, ali smatram da recimo pozicija meseca koju on ima, pozicija Saturna, što su ključne stvari za vladare, oni nisu recimo generalno za većinu ljudi koji žive u toj državi dobre. Nije recimo dobro da mesec u horoskopu jednog predsednika bude u osmoj kući, to je najteža kuća u astrologiji i predstavlja, to je polje smrti, kako ga mi zovemo, destrukcije, razaranja, siromaštva, bede, problema, svađa, pa i rata negde, jer onda takav mesec, a mesec predstavlja u horoskopu predsednika narod, on nekako vibrira, privlači da se takve stvari kompleksne dese i da uticaj na mase može da bude hipnotički, težak i da ljudi tu generalno, kako da kažem, teško prođu. Znači, nije dobro birati da osoba ima takvu poziciju meseca. Drugo, taj Saturn koji se nalazi u tom polju karijere, statusa i moći, mi to u astrologiji imamo jako puno primjera
gde neću sad te ličnosti da pominjem istorijski, da ne kažu da ja poredim njega sa tim nekim ljudima, ali oni su prilično loše prolazili ukoliko su iskoristili na loš način svoju poziciju. Znači, kad imate Saturn u polju karijere, on će da vam donese često vrlo visoku poziciju u društvu, u politici, u karijeri i daće vam veliku moć. Međutim, problem je sad kako ćete vi sa time da se ponašate i šta ćete vi sa time da radite. Ukoliko neko zloupotrebi takvu poziciju, eto generalno to predstavlja veliki pad i veliki teret. I to je ono zapravo što možemo da vidimo na tom primeru. Da li on nosi tešku karmu? Ne mislim da on sam po sebi toliko tešku karmu nosi, ali može da je napravi time što će da deluje na određen način. Recimo, to ne znaju ljudi, ali u Vedama, što su drevni spisi koji su zapisani na sanskritu još pred mnogo, mnogo hiljada godina, kaže se da ona osoba koja je, dobro, tad nisu bili predsednici, vladari, kraljevi, nije bitno, kogod ima uticaj na mase i na ljude, on dobija 1/6 njihove karme. Jer se smatra da onaj koji je na visokoj poziciji moći ima veliki uticaj na to kako će ljudi živeti u toj regiji kojom on vlada. Ali on zbog toga dobija 1/6 njihove karme, zato što je on odgovoran za mnoge stvari u njihovom životu. I sad zamislite te ljude koji su na pozicijama, bez obzira da li je neko bio ministar zdravlja, on takođe dobija 1/6 karme svih ljudi koji su propatili dok je ta i ta osoba bila na poziciji. Ako je mnogo ljudi umrlo zbog te osobe koja je bila na toj poziciji, ako je mnogo ljudi propatilo, ako se mnogo njih razbolelo ili imalo drastične udare na njihov život, on dobija od svakog 1/6. Da li možete da pretpostavite, ako govorimo o milionima ljudi ili stotinama, hiljadama ljudi, koliko negativne karme ta osoba apsorbuje. I zato su u nekim davnim vremenima ljudi nisu laktali da dođu na tako visoku poziciju, jer su znali da ukoliko nisu na takom visokom nivou svesti, da dobro upravljaju koliko god mogu, oni će dobiti težak teret karme kolektivne svih tih ljudi koji žive na tom prostoru. E sad, ko bi hteo da primi karmu, patnju i bol kompletne jedne nacije ili miliona ljudi, ja ne bi takvu poziciju izabrao. Tako da takva karma može da se stvori kao jedan negativan potencijal. Neko kaže ne verujem u karmu. Ne morate to da zovete karmom. To je koncentrisana negativna energija koja vibrira na niskim frekvencijama. Niske frekvencije su frekvencije bola, patnje, bolesti, ljubomore, besa, gruvosti, agresije. To su sve niže vibracije. I ako osoba to akumulira u sebe, onda možete da pretpostavite kakav rezultat on može da dobije. Bez obzira da li je to ova inkarnacija, da li je neka nova inkarnacija, on nosi, svako nosi te zapise kao informacije u vidu vibracija u svom energetskom polju. I takve osobe moraju da privuku u svoj život takve događaje. Da, ma naravno, mislim, karma samo reč, a ja bih to nazvao, ajde da kažemo, božanskom pravdom u nekom smislu. E sad, kao što karma, samo rekao, kažem, ne mora da bude loša. Često ljudi kažu karma, kao da je to neka kazna. Karma je samo jedan zakon uzroka i posledica. Tako je. Karma može da bude pozitivna, negativna, pomešana i sad to je najgrublja podela, ali ne treba smatrati ni lošom, niti je ne treba smatrati nepromenljivo. Karma nije nepromenljiva,
niti je sudbina nije nepromenljiva, niti je nešto nama zapisano na takav način da ne možemo da ga menjamo, što često ljudi imaju prigovor za astrologiju, kažu vi tumačite kao ljudima sudbinu, prvo mi uopšte ne tumačimo sudbinu, nego mi zapravo gledamo različite životne linije, njihove životne puteve, njihove jednostavno tendencije, njihove talente, njihove boli, njihove emotivne odnose, sve ono što možemo kroz savet da pomognemo, a to kad gledamo u budućnost, što opet neki misle da nije dobro, ne zaboravite jednu stvar, svi gledaju u budućnost. To je priroda, to je tendencija čoveka, duše, da jednostavno želi da ide u napred, želi možda i da vidi nešto što možda ne može da vidi, pa i kad se prognozira vreme, vi prognozirate kako će biti vreme. Kad ekonomisti prognoziraju kakva će biti naredna godina, oni koriste svoje ekonomske alate, ekonomska znanja iz ekonomije, bankarstva, berze, da bi prognozirali ili da bi prorekli kakva će verovatno biti 2023. 2024. Znači, mi u našim životima uvek se bavimo budućnošću, nekim njenim oblikom, ne morate da se bavite astrologijom da bi jednostavno neke tendencije mogli da gledate unapred. Tako da gledanje u budućnost ni na koji način nije ni za osudu, niti smatramo da je budućnost na takav način definisana, ali to je sad jedna druga tema koja je možda dosta kompleksna, možda nekom drugom prilikom o tome. Da, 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 pa sad, mislim, postoje različite vezanosti kad se dotacinjamo ovog sveta, pa i vezanost za budućnost. Znači, ako je prekomerna vezanost za, recimo, ljubavnog partnera, onda čovjek mnogo više pati. Ego mu raste, jel, ne želim ja da izgubim mog partnera, znači opet je vezano za mene. Ja i moja budućnost, znači kroz tu vezanost ja isto tako gledam, može biti negativna konotacija, može biti i pozitivna. Tako da ako previše želimo da saznamo budućnost, može biti da je gubimo. A sad vezano za ovo... Izvinite nešto, evo na primjer ja se bavim time. Ja sebe nikad ne gledam takve stvari, niti takve detalje, niti smatram da svaki korak i svaka stvar mogu da budu zapisani, niti je to poenta. Jer gledajte jednu stvar, kad bi nama sve bilo predodređeno, naš život ne bi imao smisao, onda mi mogli da kažemo, pa dobro, neću ništa ni da radim, sedeću i ovako će sve samo od sebe da dođe. Ali to u praksi nije tako. Znači, mi imamo puno sudbina koje u isto vreme postoje u skladu sa našom svešćom. Mi ćemo se zakačiti na različitu sudbinsku liniju ili ćemo u jednom životu iz jedne sudbinske linije da pređemo na drugu ili na treću i automatski će nam se dešavati drugačije stvari. Uvijek je naš izbor. Tako da u suštini onda ne bi bilo ni karme, jer ako je predodređeno sve, možda je predodređeno, Miloše, da ja tebe nešto ti uradim, ali onda ti možeš da kažeš, pa dobro, ne ljutim, to je predodređeno. To nije tako. Znači, mi smo odgovorni za naše postupke, za naša dela, za našu svest i tim događajima, tom svešću kreiramo događaje. O tome se radi. A ne da mi tumačimo neku sudbinu i na takav način, da kažem, primitivan, kakav dobar deo ljudi misli. E sad imam dva pitanja. Ovo, vezano za karmu, kada si pričao da vladar može da nasledi negativnu karmu. Šestine, kompletne populacije. Da, da. Komun upravlja. Da li onda nasleđuje i preuzima i njihovu, dobru karmu? Sve. Pa to. Znači, ja kada sam rekao, to nije loša, nego preuzima šestinu. Ali šta ako je on, recimo, bio loš vladar? Neki, ne govorimo nekom konkretno. Šta ako je njegova odluka odvela u smrt, recimo, 200.000 ljudi? Koliko je plus propatilo ljudi zbog gubitka tih 200.000? Koje su to patnje i boli? Tako da u suštini nije dobro imati odgovornu poziciju u društvu ukoliko osoba nije na visokom stanju svesti. Niti je to dobro za nju, a još manje je dobro za one kojima ona upravlja. A sad zamislite današnju modernu politiku,
gde su političari u velikom procentu korumpirani, gde jednostavno ne razmišljaju o svom narodu, nego slušaju šta im kaže neki predsednik Svetske zdravstvene organizacije, neki Klaus Schwab, neki Bill Gates, neki Soros, neki reptili, neki neljudi, neki Biden ili ko zna kakve sile mraka koje su zapravo zaposednule ta tela. Ne trebamo da zaboravimo ni da je dobar deo njih, s obzirom da nisu ljudi svi, a to je ono što je bitno, da njih da su oni otvoreni, odnosno napravljeni da ih zaposednu te niže sile iz četvrte dimenzije, iz niže četvrte dimenzije, koje zapravo upravljaju njihovim umovima, jer vi ako pogledate, vidite da se na svetu dešavaju neljudske stvari, da čovek po svojoj prirodi, pa i po fizionomiji, nije grabljivac, čovek nema kandže, čovek nema takve očnjake da rastrgne meso, mi po fizionomiji nismo agresivni, mi za sve to moramo da imamo neku spoljnu napravu. Kad je vuk ili tigar ili neka životinja po prirodi stvorena kao zver i kao neki oblik koji treba da živi, njoj je i telo takvo. Ako pogledate čoveka, on uglavnom bez pomoći nekih mehaničkih sredstava nije namenjen za ubijanje, da bude zapravo zver. Nema ni kandže, niti toliku snagu, niti očnjake, niti otrov. Po tome vidimo da humanoidni oblik nije kreiran da bude zao. Ali postoje sile mraka, neljudi, razne rase, orionsko, drako, reptilske i razne druge, koji kroz čitavu istoriju, tu postoje prvo kosmički ratovi, nešto slično što je bilo prikazano i u ratovima zvezde i mnoge druge. To je došlo i na zemlju, nastavlja se na zemlji. I ta razna bića se zapravo zaposedaju umove tih hibridnih njihovih loza i preko njih zapravo utiču na sve ono što se na zemlji dešava. Ove genetski inženjering koji se sprovodi poslednjih 2-3 godine, koliko? 2, malo jače. Genetski inženjering se sprovodi stotinama hiljadama godina. Nama je menjan DNK kroz razne inženjeringe, kroz razne, da kažem, istorijske faze. Mnogi ne znaju da smo mi nekad imali 12 lanaca DNK koji su skraćeni na 2. Zato živimo samo do 100 godina ili koliko, naravno niko ni to ne doživi. Mi znamo da su čak i u vreme nekih biblijskih vremena mnogi živjeli po 800-900 godina, da ne govorimo o drugim jugama, to su ciklusi, gde su ljudi živjeli i 10 i 100 hiljada godina. Ali genetskim inženjeringom, da bi se upravljalo ljudima, da bi životi bili kraći, da se oni ne bi duhovno osvestili, taj lanac DNK, oni su ih skraćivali na 2 od 12. Sve te moći koje danas mnogi čak osuđuju kao demonske, kao što je telekineza, telepatija, astralna projekcija, mnoge druge stvari su nama nekad bile sasvim prirodne, nisu bile paranormalne. Konekcija sa drugim civilizacijama, sa drugim dimenzijama je bila potpuno prirodna, mi smo tu konekciju imali. To danas vidite kroz mnoge bajke i mitove koje opisuju konekcije ljudi sa drugim bićima iz drugih stvarnosti. Mi smo nekad imali percepciju drugačiju. Nama je sve to bukvalno isečeno, svedeni smo da gotovo sem ove grube fizičke stvarnosti ne vidimo ništa. A sve ono što je nekad bio deo našeg bića proglašeno je danas za demonski, za demonizam. Onda su i religije kreirane na takav način, da osuđuju sve ono što budi višu svest. Religije imaju dobre stvari, imaju nit, dobru. Jer čak kad su religije stvarane, reptili su dobili sa Siriusa uslov da kad stvaraju određene religije koje su mnoge oni stvorili, moraju da daju i istinu njima.
Znači, svaka religija u kojoj su se i infiltrirali svi ti zli, a to možemo da vidimo i danas i videli smo kroz istoriju šta se tu sve radi, mora da postoji i istina koja jeste zamućena, često skrivena, često umanjena, ali mora da postoji. One osobe koje su iskrene, koje nisu zavidne, ljubomorne, koje ne mrze, koje su otvorenog srca, one će u svakoj toj duhovnoj tradiciji da pronađu tu istinu, a odbacit će sve dogme, sve mržnje, sve forme i sav kompleks, kako bi ja to rekao, jednog jedinog puta koji je, da kažem, moguć do nekog prosvetljenja. Znači, taj kompleks da ste posebni i jedini, da jedino vaša tradicija govori o svemu tome, da svi su u krivu drugi, milijarde ljudi, svi oni budisti koji imaju tako stanje svesti kak i mnogi ne mogu da zamisle, i oni su, znači, svi su na krivom putu, sem jedna mala šačica ljudi. Dokle god to imate u svojoj glavi, nigde niste napredovali. Kad shvatite da su svi na svom nekom putu u skladu sa svojim razvojem svesti, a ako su dobri, onda je to, da kažem, nešto gde više te podele neće postojati ni na tom duhovnom planu. Ma naravno, predrže, razumete kompletno. Ja sam ranije bio, ajde kažemo, u meditaciji, u autogenom treningu. Donekle sam se igrao sa svojom podsvešću kroz autosugestije, ali nikada nisam koristio to kako bih stekao neke velike moći ili kako bih, ne znam, ja postigao materijalna bogatstva. Znači, uvek je bilo to u cilju postizanja duhovnog mira, u cilju ne kontrole svojih misli, već u smislu da bar vidim šta se tu vrzme. Znaš, da ne moram da ih kontrolišem, teško je kontrolisti, ali da bar budem što kažeš. Ima još jedna stvar, evo sad si to pomenuo, da ne bi sticao. Naravno, nije ideja da neko stiče takvim stvarima ili bilo kakvim, neke stvari koje su mu nepotrebne i gomilanje svega toga. Međutim, imate često u religijama osudu bogatstva i neko glorifikovanje siromaštva. Zapravo, to je opet jedna krajnost. Zato što ne treba osuđivati ni glorifikovati ni jedno ni drugo, sve može da ode u svoju krajnost. Recimo, osoba koja je siromaštna i teško živi, njoj će biti teže da se bavi duhovnim stvarima, jer mora da se bori za egzistenciju, možda mora da radi dva posla, možda kad sa dva posla dođe je premorena, ko će sada čita, da meditira, da razmišlja. Znači, ako je život materijalno jako težak, onda mnogo vremena odlazi na borbu za egzistenciju, a gotovo uopšte za neki kreativan umetnički ili duhovni rad, i jeste cilj te globalne elite da se mi konstantno borimo za egzistenciju, da živimo na ivici egzistencije kako se ne bi bavili ovim temama. Vi ne možete, ako radite 8-10 sati dok dođete, dok jedete, vi ste mrtvi i umorni. Znači, jednostavno, taj težak materijalni život umanjuje mogućnost da se vi kreativno duhovno razvijate, jer je vaš fokus na egzistenciji, što je zapravo poremećaj prve čakre, koja je uvek vezana za egzistenciju. Nećemo sad to dalje da pominjemo. Isto tako, ako je neko mnogo bogat, on opet može jednostavno da živi bahato, da kupuje ono što mu ne treba i da u toj iluziji prođe njegov život. Znači, nijedna ni druga nije stvar nije dobra ukoliko čovekova svest nije dobra. Iako je bogat čovek, može da bude jako duhovno napred. Iako je siromašan, isto može, ali je lakše ako vi ne morate da se borite za egzistenciju toliko, lakše vam je ako ste materijalno stabilni, ako imate krov nad glavom, ako imate neka primanja, ako imate neku hranu i neki prijatan, kulturan, društveni život, da ne mora energija da vam odlazi toliko na to sve, drugo, na egzistenciju, onda ćete imati više vremena i elana i volje i želje da se bavite nekim stvarima. Znači, treba naći umerenost u svemu. Da. Znaš kako, pa sam ti krenuo da ti pričam, vezam sad za tu meditaciju, pa i u to nekom periodu kada
sam tragao za istinom, obilazio sam manastire, tražio sam eto tu istinu, čovekoljubivost, ljubav. I pronalazio sam je tu i tamo među nekim monasima, među pojedinim sveštenicima, ali nikako ono što sam baš hteo, znaš, tu čistotu. I nišao sam na oca Rašu i kroz njega sam se dosta, ajde kažemo, pripojio pravoslavlju. I to mi je jako prijalo. I sada uviđam da, to što kažeš, treba umerenost u svemu. Dok sam u tom pravoslavlju, mislim, evo, još uvek sam, evo, bio sam prošlog utorka na liturgiju, jedno izvesno vreme sam išao svake nedelje na liturgiju, ali nikada nisam imao to, znaš, jevreji su, ovi muslimani, ovo, nikada, znači, nijedno mi palo na pamet nije da mi tu samo treba da se molimo za nas, hrišćane. Ne, ja znači vidim tu celo čovečanstvo, znači i to se nikad nije promenilo kod mene. I naročito mislim da zapravo treba za neprijatelja da se pomoliš možda nekad i više nego za prijatelja. E sad, ono što sam još teo te pitam, sad mi je otišlo od uma, ali nebitno, ajde, nadovest ću se na to kasnije. Hteo sam još da te sad zabeležio sam ovde. Da, aj sad, geopolitika manje više. Setio sam se. Da, pomenuo si sudbina i slobodna volja. I to ono što sam ja pitao kad sam krenuo da radimo sa ovim podcastom, svakog mog gosta sam teo to da pitam u startu, pa mi je posle dosadilo, ali sa tom ovom ono. Znači, sudbina i slobodna volja kao minus plus, dobro, loše, toplo, hladno, već sam to objašnjavao puno puta, ne mogu da postoji jedno bez drugog. Jer živimo u tom svetu dualnosti, sve je u polaritetima i kada nisi osetio kako je, kad je hladno, ne možeš da znaš da je sad trenutno 30 stepeni. Jer, ono, ako je samo 30 stepeni i ne menja se, onda ne znaš. Tako isto i ovo, minus plus i tako dalje. I sad, sudbina je predodređena, znači od početne tačke do kraje, od rođenja do smrti, sve se zna. I šta bi bilo druga krajnost toga, kao minus i plus, ovde bi bilo moja slobodna volja. Ja biram, hoću levo, hoću li desno. I mislim da ta dva, a ti mi ispravi i reci mi da li ti tako misliš, da su ta dva zapravo polariteti i da ne mogu postojati jedan bez drugog. Znači, zato se isto i može po nešto možda nekad osetiti intuitivno, možda se videti u tim matematičkim principima koje vi posmatrate kroz planete ili na neki drugi način. Zato si tu može, znaš, u izvesnoj meri, a u izvesnoj meri je i ovo. Znači, slobodna volja, ja biram kud ću. A sve to objedinjeno je zapravo u Bogu. Znači, sve te polarnosti. I zato uvijek pričamo ta zlatna sredina, ta umerenost. Znači, dodirniti obe krajnosti, ali nemoj da... Ali sa ljubavlju. Nikad sa osudom, sa mržnjom i upiranjem prste. Ovako, u indijsku, odnosno Jyotish astrologiji, Jyotish je svetlo, na sanskritu kaže se da postoji tri vrste karme. I to negde objašnjava zapravo ovo o čemu pričamo. Postoji fiksna ili drida karma, za koju smatru da je nepromenjiva i da nije moguće promeniti te delove karme. Postoji fleksibilna ili promenjiva karma, za koju se smatra da može da se menja u skladu sa razvojem svesnosti, karaktera, osobine i svega ostalog. I postoji pomešana drida-adrida, odnosno fiksno promenjiva karma, koja može da se menja, ali uz veći napor i uz posebne, da kažem, duhovne ili remedijalne mere. Šta to znači negde? Ja sam baš u Indiji, bio sam u podnožju Himalaja, tamo gde izvire Ganga, i bio sam po nekim hramovima i baš sam jednog učitelja pitao, on mi je rekao da sudbina i slobodna volja postoje u isto vreme i one su zapravo dve stvari koje teku u isto vreme. Kako to funkcioniše? Pa, vrlo jednostavno. Znači, postoje sudbinske linije, malo pre sam ih pomenuo. I zamislite, recimo, da postoji hiljade i bezbroj sudbinskih linija. Svaka od tih linija nosi predodređenost.
I ako se vi zakačite na jednu sudbinsku liniju, vi ćete živeti ono što na toj sudbinskoj liniji negde predodređeno. Kao voz koji ide do nekog drugog, do Pariza, pa su mu usputne stanice i ljudi koje srećete u kupejima i sve što se dešava, negde neka vrsta predodređenosti na tom putu, na toj životnoj, odnosno sudbinskoj liniji. Međutim, vaša je slobodna volja da li ćete da izađete u Beču i da ne nastavite za Pariz, pa da pređete možda na neki voz koji ide za Istanbul. Znači, vi automatski idete na drugu sudbinsku liniju, na kojoj imate druge stanice, druge gradove, druge ljude i kad dođete u taj grad, druge okolnosti. I zamislite da sad takvih sudbina ili sudbinskih linija ima mnogo, kažu bezbroj. Mi ćemo da biramo sudbinske linije i naše odluke će da biraju sudbinske linije, a naše odluke će biti pod uticajem naše podsvesti, naših impresija, utisaka, percepcije, emocije i stanja svesti. I time mi biramo svoju sudbinu. Ne da postoji jedna koja je jedna, jedina i zacrtana. Kako onda imate odgovornost? Onda čak i po tome vi onda nemate karmu, pa nemate ni neki sud ako neko smatra da postoji sud ili je sve bilo predodređeno. To nema smisla. Sama predodređenost nema smisla jer ona je u sukobu sa kosmičkim primarnim principom, to je sloboda izbora u svemu. Znači, postoji mnogo sudbina, mnogo tih sudbinskih linija. Mi često u jednom životu idemo iz jedne sudbinske linije u drugu, iz druge u treću, možda se vratimo u prvu, a to su naše odluke, naša uverenja, naš fokus, emocija i misli, zapravo kreira vibraciju koja će nas povezati sa sudbinom koja se nalazi na toj frekvenciji. I u isto vreme postoji sudbina, predodređenost nekih sudbinskih linija, ali naš izbor koju ćemo sudbinsku liniju da biramo. Jel to sad malo negde da. Mislim, može da super, se razume na drugi način? Da, ima logike. Pa, u stvari, poklapaju se ovo moje mišljenje, moje razumevanje i tvoje objašnjenje sada se zapravo poklapaju. Tu smo negde, da, naravno. Aj sad da vidimo ovako. Znam da si pomenuo vezano za Zelenskog i za Putin i za sve to. Mene samo zanima, da li je sve to predstava? Znači, Zelenski je šalabajzer, Putin dominira, Biden dementan. Da li je sve to samo predstava za nas ili zaista ima tu istine? Ovako, ja ću moje naravno viđenje da kažem, nikad ne kažem da je apsolutno istina ono što je moje mišljenje. Opet sam rekao ovako, ako ne znam šta se sad dešava i ako ne mogu da dođem do tog zaključka, da li je sve predstava za mas, za narod, za narode, za svet, sve to, a da je unapred već priča iscenirana i da ovo je samo neka vrsta, da kažem, globalnog udara, zajedničkog dogovora za čovečanstvo i jedna predstava, zašto mislim da nije tako? Pa ako gledamo kroz različite istorijske periode unazad, ne samo ove istorije za koju znamo, naročito za one dešavanja koja su zapravo bila na zemlji mnogo stotina hiljada godina unazad, gde su se uvek sukobljavale različite rase, sile zla ili neljudi, kako ih često zovu u tim spisima, i ljudi. Tako da i kad pogledam sve ovo, ja ne mislim da je to predstava. Mislim da bi oni želeli da mi mislimo da je predstava, da se ne bi definisali, da ne bi prišli nekoj strani, da ne bi imali neki otpor. Jer ako kažete sve je to dogovor, šta se dešava onda? Dešava se da onda ljudi ostanu pasivni, ne pružaju nikakav otpor, ne razmišljaju kritički i nemaju nikakav stav, a onda kaže da ne žele ni da zauzmu ničiju stranu. Pa ja uvek želim da zauzmem stranu dobra. Moja procena je da je neka strana dobra. A rekao sam po mojoj proceni da je neka strana loša.
to ne mislim da je ljude koji žive na tim prostorima, nego na one koji upravljaju čitavim tim događajima. Tako da ne mislim da je stvar iscenirana, ne mislim da je Putin u nekom dogovoru na taj način sa ovom drugom pričom, pa da oni svi zajedno zapravo hoće to da urade. Ne, mislim da su oni poslednja odstupnica, zapravo granica, koja zapravo predstavlja konflikt između tih sila tame i tih sila svetla. Neko može da kaže, čak sam ja to rekao u jednom momentu, pa dobro, ukoliko je, ne znam, Putin na sili svetla, što su dozvoljavali tokom ove agende dve godine unazad da se i tamo sprovode određene mere, određene represije, određene zabrane, pa sam pomislio, ja možda i to neka priča koja zapravo je opet globalna, da su svi oni zapravo umreženi. Često se onda pojavljaju slike, ne znam, Putina sa Klaus Schwabom, neka slika, pa i tako dalje, ali to mi nije nikakav dokaz, zato što ljudi koji su na tim pozicijama moći, oni se sreću. Nije čudno da se sretnu bilo ko od njih na nekim simpozijumima, na nekim njihovim konferencijama, nekim dogovorima, pa i da jednostavno ih neko slika i fotografiše, što ne znači, imamo mi sliku i Donalda Trumpa sa Epsteinom. Te su slike isto pojavljivale onda kad je Epstein bio uhapšen, pa posle navodno samoubistvo kad je bilo njegovo, da bi jedna fotografija pokazala, eto i Trump je sa Epsteinom, Trump nikad nije bio na tim ostrvima i sa tim Lolita Expressom, a znamo da je išao Bill Clinton i tako dalje. Znači, te fotografije koje se pojave i te stvari, ne mislim da su ikakav dokaz. Ti ljudi se verovatno na tim nekim nivoima sreću negde, pa često i komuniciraju na neki način. Ali ja lično mislim da to nije globalni dogovor, jer jednostavno neko želi da u ljudima probudi pasivnost i da jednostavno na taj način lakše dođu do svog cilja. Mislim da ovo što se dešava su dve suprotne sile, što ne znači odmah da ljudi to nekako ne shvate tako. Ne kažem sad da su ovi koji su po meni na nekoj svetloj strani savršeni. To su isto ljudi, su možda neke inkarnirane duše koje u ovim telima isto mogu da imaju pogrešne neke odluke, da naprave neke greške, da možda imaju percepciju koja nije u potpunosti čista, ali to ne znači da oni nisu na strani svetla. Često, recimo, ta neka viša kosmička sila, da kažem, univerzalno, Bog ili neke druge, da kažem, više instance, možda nekih bića, koriste nekad neke ljude koji nisu savršeni, ali mogu da budu iskorišteni da se preko njih sile svetla na neki način izbore ili dođu do nečega, a ne mora da znači da ta osoba mora da bude sam svetac ili avatar ili da je sad neko bezgrešan ili ne znam šta još. Te osobe isto mogu u ustavljenosti ove dualnosti da imaju svoje greške i loše procene, to sve stoji, ali da su na takvim pozicijama da mogu da budu inspirisani preko viših dimenzija od tih sila svetla, da oni sa svojom pozicijom promene tok neke istorije. Tako ne mislim da je sve predstava, mislim da je ovo konačan, makar da kažem u ovom nekom vremenu, tih konačnih sukoba je bilo puno, ali u ovom vremenu je ovo neki sukob između dve sile, zla i dobra. Sličan odgovor je dala i Njegosava i vrlo zanimljivo. Počeli su ljudi da na ovakav način tumače. Na zašto? Zašto, Miloše? Zato što kad god u posljednje vreme neko pokaže neki otpor i pokaže nešto, odmah dođe informacija, on je njihov. Razumeš? Znači, uvek kažu, on je njihov. Onda u jednom momentu kad je ovo sa Novakom bilo je kao neko je napokon takva ličnost od svetskog značaja po imenu svom i po onome što jeste, je pružio neki otpor nečemu. I šta se odmah pojavilo nakon toga? Pojavilo se, ne znam da si ti to video, on je njihov.
to je samo predstava, to je samo show, vidjet ćete vi i tako dalje, da je to samo igra, da je to priča i tako dalje. Zašto? Pa uvek se te stvari rade da bi se mi obezvoljili, da mi ne bi imali neki ideal, da ne postoji neko ko je inspiracija za mase. I onda ćete lako reći, pa on isto njihov, to je predstava jedna da zaludi ljude i tako dalje. I uvek svi zaluđuju ljude, kao da bre nema ni jednog čoveka koji ipak nešto priča normalno i koji je na drugoj strani. Svi su kao povezani, svi su baš lažni i to je zapravo ono što dolazi od strane tih tamnih, ako ih zovemo, da bi u ljudima izazvali konfuziju, da ljudi ne bi imali nekog heroja, nekoga koji je često ljudima potreban da podigne njihov adrenalin, svest, da promeni percepciju, da kaže kad je taj Novak Đoković mogao to da uradi, odbio je to što je odbio. I kad njega nisu jednostavno pustili da tamo nastupa gde treba, da igra, onda su shvatili dokle je došlo to. Ali da to ne bi u ljudima probudilo takva razmišljanja, da ne bi probudilo taj adrenalin, taj otpor, taj neki aspekt borbenosti, oni su rekli da je to predstava zapravo, da je on njihov igrač. Da. Jest. E sad, ovako, karmički procesi su vidno ubrzani. Odgovornost je veća i brže se odgovara za počinjenu nepravdu ili zlodelo sada nego pre 15, 35 godina, pa ono, još dalje u prošlost ako odemo. Vidimo da neko čak ni u ovom životu ne odgovara za neko zlodelo koje počini. Mislim, ono, moguće da ne odgovara, ali sada već su drugačije stvari i postavlja se tako, ajde kažemo, ti karmički proces su postavljeni tako da možda čak u par dana te snađe nešto ako počiniš nešto loše. E sad, možemo li reći da ta vatra božanske pravde danas u sve većem plamenu i sve više peče zlo koje se nataložilo u svima nama? Da. Znaš kako, moje neko mišljenje je da zapravo Bog ili kako uvedemo, kažu svevišnja božanska ličnost, zapravo je izvan svih tih dešavanja koja zapravo u materijalnim svetovima postoje. Da se sve to odvija po samim zakonitostima ili njegovoj spoljašnoj energiji koja se manifestuje kroz razna druga bića ili ekspanzije, da kažem, same njegove ličnosti, koje zapravo u materijalnim kreacijama upravljaju tim različitim stvarima, da je on zapravo kao sama svevišnja božanska ličnost nedodirljiv zapravo sa svim tim. Ja sad zamislite da u toj nekoj Božoj realnosti da se sad bavi ovim što se, ali je ovo jedina planeta. Mi smo samo jedna od milijarde u našem sistemu. Postoje drugi sunčevi sistemi, pa druge galaksije, pa drugi ratovi, pa viši planetarni sistemi, niži planetarni sistemi. To se sve dešava pod uticajem njegove spoljašnje energije. Postoji unutrašnja, ivična i spoljna energija božanske ličnosti koja kroz svoje ekspanzije, pa i polubogove i druga bića zapravo koje kontrolišu materijalni univerzum, kao što je Brahma, kao što su ti po našoj slovenskoj tradiciji razni bogovi. Oni nisu bogovi, niti su se ranije taj termin bog odnosio na svevišnjeg boga, nego da osobe koje imaju izuzetno veliku moć, te sposobnosti koje običajen čovek nije imao. Takav je bio Perun, takvi su bili naši slovenski bogovi i tako dalje. Znači, oni kontrolišu u materijalnoj kreaciji sve te uticaje zakonitosti. To je Indra, to je Shiva, to je Svarog, to je Perun. Nije bitno iz koje tradicije, sve to ista osoba. Znači, oni su nadležni da u materijalnim svetovima, ne na zemlji, zemlja je jedan, ono, da ne mogu da upoređujem koliko je mala u odnosu na ono šta postoji. Tako da svi ti principi idu negde sami od sebe. Ne da neko gleda, pa uperi prstom, pa kaže, e ti ćeš sad
nego se te stvari spontano dešavaju po samim kosmičkim zakonima koji su na taj način od samog Boga napravljeni, da oni po svojoj inerciji donose posledice dobre, loše i pomešane, a ne baš da se Bog direktno bavi sad nekom osobom, jer je on izdvojen. U Vajkunti, to su duhovni svetovi koji su iznad materijalne kreacije koja je neograničeno mnogo velika. I to vede detaljno sve opisuju, ali neposredno to dolazi od božanskih zakona, od svih tih energija, to je tačno, ali ne da se on bavi time šta se možda dešava u nekoj regiji, na nekoj zemlji, u nekom univerzumu, u nekoj galaksiji, to ne baš na takav način. Da, mislim, ja, znaš kako, psihološki gledano, ja volim da razmišljam u smislu Bog mene čuje, svaku moju misao, svaku moju emociju osjeća svakog milisekunda. I samim tim, ja imam jednog prijatelja koji je tu non-stop sa mnom. Mislim, ovo može da sada zvuči nekom psihoterapeutu, onako, brate, ovo je šikno. Ali, ne, s druge strane... Što u vedskoj psihologiji, u vedama se opisuje da postoji, to se zove lokalizovani aspekt Boga u nama, oni to kažu paramatma, ili nadduša. Atma je duša, para je nešto što je iznad. Nadduša ili paramatma je, kako Veda opisuju, lokalizovani aspekt Boga, same božanske ličnosti u našem srcu. I mi smo, to je to da je Bog stalno sa nama. I on se nalazi u svima i prožima sve. I on se nalazi i u nama samima kroz taj lokalizovani aspekt božanske ličnosti u nama. I to što ti osjećaš, to definitivno jeste to, jer jedna od osobina Boga je da je sve moguć. Ima šest osobina. Najlepši, najmoćniji, da ima svo znanje, svo bogatstvo, svu slavu. Zaboravio sam još jedno, mozak mi malo zabogovao. To su šest kvalifikacija Boga. Tako da u suštini on postoji kao lokalizovani aspekt koji se zove nadduša, a to je zapravo Bog u svima nama. I to je to sa čim ti imaš konekciju i nisi ono psihijatrijski slučaj zbog toga, jer to svako živo biće, je pitno i koliko će tu konekciju da ostvari, a svako je ima. Ko će da se poveže, zavisi od stanja svesti, od svega onog kako živi. Ali to što ti osjećaš je to. Ma da, bo ja to ovako rastumačim, znači meni to mnogo pomaže. Znači šta god se desi, bilo koja loša kritična situacija. Zato to jeste tu, zato on jeste tu. Jeste, na takav način. Tako je, tako da samo psihološki, logično posmatrano, čovek koji veruje i čovek koji ne veruje u te stvari, ovaj koji ne veruje sklonje osudi, sklonje da upire prstom ne samo u druge ljude, nego u situaciju konkretnu. Zašto ovo meni, Bože? A ove što veruje kaže, ajde vidimo, Bože, što si mi ovo dao i zašto ovo možda bude dobro i šta mogu da naučim. Predrže, mnogo mi je prio ovaj razgovor. Tako da, verujem da će se publici mnogo svideti. Hvala ti mnogo na gostovanju. Hvala tebi na pozivu, pre svega. I da pozdravimo sve tvoje pratioce, sve gledaoce. I ja sam jedan od tvojih pratilaca, tako da uvek imaš interesantne ljude, goste, dobra pitanja, kvalitetne ljude koji dolaze, tako da kanal sve više, vidim, raste, sve više pratilaca. I ja eto, podržavam ceo taj tvoj projekat i pozivam ljude da te zaprate i jednostavno da gledaju jedan kanal koji je onako, da kažem, razbija te uobičajene koncepcije, razbija dogme, govori da je suština u različitosti, da svi treba od jednih od drugih da učimo, da uživamo u različitostima, a ne da nas različitosti razdvajaju ni po kom pitanju, baš kao što uživamo u različitim vrstama muzike, kao što volimo muziku, neko voli grčku, neko voli italijansku kancone, neko voli hard rock, sve su to različite vibracije. I zašto ne bi u svima uživali? Ja slušam različitu vrstu muzike, volim klasiku, volim Vivaldija,
volim i Guns N' Roses, znači volim različitost. I kad naučimo da se u različitosti pronađemo, da uživamo, da od nje nešto naučimo, a ne da različitost bude povod za bilo kakve konflikte, a pogotovo duhovne, jer na duhovnom putu su sve isti, a verovali ne. Ja od 1999. godine radim regresiju i možda sam preko 1000 ljudi, nisam brojao, uveo u regresiju. Ti su ljudi su se sami sećali svojih prethodnih života i to ne u hipnotisanom stanju, nego u nehipnotičkoj regresiji. Znači oni su direktno se setili u budnom stanju svega toga. Šta sam teo da kažem? Nisu uvek bili inkarnirani u istoj naciji, nisu inkarnirani u istoj religiji, nisu inkarnirani čak na istoj planeti, nego na nekim drugim svetovima i zato nemojte da bazičan problem pronalazite u nacionalnosti ili nekoj religioznoj tradiciji, jer uvek možete da je promenite silom koju ne poznajete. Ljudi su se rađali i kao budisti, i kao hrišćani, i kao gnostici, i jedna ste ista duša. Zašto? Zašto nisu nekad shvatale neke stvari. Morali su da odu u drugu tradiciju, u drugu kulturu, da shvate ono što tu možda nisu imali ili nisu mogli ili nisu tad bili svesni ili jednostavno to vreme bilo tako da se to tad nije plasirano. Tako da smo mi svi na putu učenja gde god da ponavljam, ako su ljudi dobri i ako su na dobrom putu, različitost je samo bogatstvo kroz koje učimo. E, hvala ti puno, Predraže, baš mi je drago što takve lepe reči dolaze s tvoje strane. Eto, za kraj bih još jednom pozvao sve gledalce da zaprate Predraga i njegov kanal Ključevi univerzuma, koji ću ostavit ću dole u deskripciji, a takođe i njegov Facebook profil i Instagram gde možete doći do njegove knjige. I eto, još jednom veliko hvala na pažnji i vidimo se u nekom od narednih intervjua. Predraže, hvala. Hvala tebi, puni pozdrav za sve.